Pevač Slobodan Vasić, koji je svojevremeno učestvovao u takmičenju Zvezde Granda, priveden je u sredu uveče jer je navodno udario devojku. Incident se dogodio u jednom lokalu u Novom Sadu, gde su Vasić i njegova devojka bili sa prijateljima na proslavi praznika rada. Sve se brzo izdešavalo. Slobodan, njegova devojka i njen brat su zajedno došli i bili su odlično raspoloženi. Međutim, toko večeri pevač je popio malo više. Povela se neka priča i odjednom je atmosfera postala napeta. Počela je žustra svađa između Slobodana i brata njegove devojke. Navodno su se njih dvojica i pokoškali, a devojka je u jednom trenutku vrisnula i umešala se između njih. Tada je Slobodan navodno udario svoju devojku. Kada je shvatio šta je uradio, nije želeo da čeka, nego je sam pozvao policiju, koja je ubrzo i došla. Policajci su legitimisali prisutne i pitali šta se dogodilo. Pevačeva devojka, koja je inače ćerka vlasnika jednog hotela u Novom Sadu, rekla je da ju je pevač udario, priča izvor. On kaže da je policija Vasiću odmah stavila lisice i sprovela ga u stanicu. Slobodan se nije bunio, priznaje šta je uradio. Nije imao kud jer je bilo dosta očevidaca. Ona se baš potresla. Odmah je zvala roditelje i rekla im šta se dogodilo. U policiji je sačinjen izveštaj i on je pušten nakon nekoliko sati. Mislim da nije išao kući, nego je završio u nekom hotelu. Posljednjih godina je baš postao problematičan i rizičan po žene, završava naš izvor. Kako saznajemo, policija je nakon privođenja upozorila Vasića da ne napušta Novi Sad. On bi ponovo trebalo da da izjavu. Za sad je istraga u toku i nije poznato da li će protiv njega biti podneta krivična prijava i za koje krivično delo, kaže izvor. Inače, Slobodan Vasić se pre 2 godine potukao u jednom kafiću i tada je mladiću razbio glavu.